U sklopu Dečije nedelje koja se organizuje u centru grada, dnevni boravak za osobe sa fizičkim invaliditetom i intelektualnim teškoćama je organizovao jednu otvorenu radionicu na temu porculan, porculanska tehnika koja će deci omogućiti da upoznaju različite tehnike rada koje se svakodnevno sprovode u dnevnom boravku. A na drugom segmentu imamo jednu anketu da vidimo koje su to potrebe naše dece i šta bi želeli da se realizuju u okviru naše lokalne zajednice.